dobro došli ljudi u novi klip. Kao što vidite, tu smo kod tetine kuće. Danas, to jest večeras, smo došli ovdje da se prišunjamo i da upademo u njegovu kuću sa nadom da nas neće skontati, jer ako nas skonta, onda ne znam bukvalno šta će se desiti. Nisam mu se javio, tako da idemo da se prikradamo, da uđemo, da vidimo šta radi i da ga malo špijuniramo. Biži, biži, kjer, kjer. Polako. Stvarno se nešto rita tamo. A šta ako je zaključeno? Pa ništa, onda ćemo klip drugi put, pa te on uvek zaključava. A nije još kasno, ajde. Ajde. Polako, to se čuje jako. Gleda TV. Upaljena su svetla. Hoćeš da se javimo ili stvarno da se prigradavim? Ja se plašim da mu se javim, zato što će nas opet zaključati, ko zna šta će nam se sad desiti. Ovako bolje da ga špioniramo, da idemo šta radi i da idemo kući. Idemo samo da ga snimimo, idemo kući. A šta ako nas skonta? Neće nas valjda skontati. Pa ne, rećemo da smo došli kao dobro večer. Šta došli tako? Pa on će pomisli da smo mi ludi. On je stari deda, brate, bukvalno. On će misli da smo mi ludi, a ne on. On je stari deda, bukvalno ćemo reći, pa najavili smo se da dolazimo. Tu je ključ. Čuje vrata. A prošli put. Isključi pet, pa snimi. Ne znam, brate, ti to pišemo. Kako snimanje? Snimi, čuti se. Pa mi smo najbolji, brate, pa vidjet će nas ovako debili. Ajde, pojde mu kažemo, brate, mi ne da. Šta da mu kažem? A što se krijemo ispod stola? Povuci noge, vidjeti se noge. A gde mi se mi? Pa ne mogu da stanem ispod stola. Treba li se negdje drugo da sakrijemo? Ajmo, vidite. Ajde, ajde. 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 Ajde,
Nećemo naći ključ. Zašto ovo radimo? Zato što si ti budala. Znači da razgledamo ovo radim, biš. Kako to razvoje? Kako? Hoćeš da nam zove policiju još da nas tuži kako smo provalili u kuću? Hajde, možda mu je ključ u džepu. Znaš šta je Boži portio u džepu? Zna da smo tu. A zamisli, brate, čovjek misli da je sam kući, ja dođem da mu uzimam ključ iz džepa. Dobre, šta će pomisliti? Ovo je strašno. Ja ne smijem. Evo tebi, ako... Hajde mu se javimo, ali zaključio lik, da on zna da je sad zaključio. Pa da, o, može se. O, kako smo se zajedali, gospode. Ja ne znam zašto, zašto ja, ti tako imaš te fiks ideje, nenormalne, a ja sam još luđa što idem s tobom, bilo gde. Pa ne znam, ja sam mislila za YouTube, sam mislila da će biti interesantno. Za YouTube, stavimo to, snimanje, evo ti ga sam... Pa evo ga, je li otišao? Pa to je otišao gore, ne? Ajde, idemo po ključu. Ali ključ je kod njega, kakav ključ? Pa nađemo ključ. Moramo da nađemo izlaz, a ne ključ. Ključ, izlaz se, izlaz na vrata. Gazimo sve, gazi svetlo. Thank you.
Terasa gore. Terasa? Da, terasa. Možda skočiš dole. Ja da skočim, jesi ti normalan? Brate, ti si trudna, ne možda preskočiš ovako. Pogledaj ovo dole. Brate, ovo je previsoko. Možeš li da nekako... Kako da skočim, jesi ti normalan? Kako, ili sam, šta sam ja? Ja, zašto ovo radim, ljudi? Da. Ne možemo ovo da... Mislim, ja mogu, ali ne mogu da ostavim tebe. Idemo da mu se... Pa, stvarno, ne možeš da me ostaviš. Ili... Baš sam gledaj, svesna. Ajde, znaš šta ćemo? Preskočim ja ovde, odem dole i kucam mu na vrata. I šta onda? I uzem da otlučam. Misliš kao da mu se javiš da si došao? Da. Ajde. Mu se ja kao, izvinjam se, tu sam kao, razumeš? Ajde. A šta ako padneš? Pa neću valjda, brate, mili. Brate, ovo je jako visoko. Nemam nigde, znaš. Slomit ću nogu, budem li ovako trži. Ne možemo, moramo... Drugi način moramo smisliti. Moramo i ovo vrat kako je bilo. Hajde, braće, onda. I ovo pomeri. Sa buklom objasni šta da radimo. Ja da ti objasnim. Da, šta da radimo. Ja izvini što ste uvukao sve ovo. Ja tebi da objasnim. Da. Pa ne znam šta će tebi jedna žena da govori šta treba da radiš kad si ti pametan. Htio sam samo zbog klipa, brate, samo da se izvučem odavde. Ja sam i neću više govorila. Doći, znači nema šanse, brate. Aha, ja sam ti govorila lepo da ne treba da idemo. Ti si htjela da idemo, evo ti sad. Brate, ne znam šta da radim. Pa najbolje da ga probudimo i prestajemo se i... Možda ja se zabojim iskreno. Čovjek je zaključio, zna da je sam u kući. Tražio Razumeš? Nas je. Tražio nas, ovo. Čudno, pa nije do sad zvao nekoga da dođe. Ali zna da smo mi tu, jel? Pa s obzirom ne, da nas se traži. Možda se on igra samo. Možda kao. Ajde probamo da ga probudimo. Da ga probudimo. A znaš šta je najgore što ne znam da je ključ? Izvini, molim te. Nemoj mi se izvinjavati, sad izvini, se previšem svaku meru sa tim svojim snimanjem. Thank you.
Ja sam ključao na televiziji, pa ako ste negdje tu, ajte, stojte da ih uzim. Aj, aj. Čuo sam što je rekao, kod televizora, pa drži, drži. Bože, srču. Pašte, da je onda znao da smo mi prošli put bili iza vrata. Kako si se znao? Zato što je rekao, došao i rekao kao, znam ja gde ste sad, i uzme ovako vrata. I, ovako. I otvorio vrata. Da. A ti si bio ispod kreveta, jel? Svo vrijeme. Ne, ja sam ukolo bio ispod kreveta, znači jedna sam bukvalno stao. On je znao da smo mi iza vrata. Zato što je došao ovako lik i rekao. Znam ja desno. Ovako. Ja sam bio iza kreveta, nisam teo da se sakrijem na istom mjestu. Ja ne znam zašto ja nisam došao sa tobom u sobu. Ne znam. Šta misliš? Šta si mene poslao tamo samo? Da mene nađe, ja. Ne, pa mislim da se ako mene makar nađe da ćeš ti uspjeti da pogledaš. Ali sam upuzao da se sakrijem ispod kreveta. Mislim, nećemo se više razdvajati, daj mi ruku. Šta misliš, da li je to zamka? To što je rekao da je ključ kod na televizoru. Ne znam, idemo da provjerimo. Pa nema nam druge. Nije brži od nas. Misliš da smo dovoljno brzi? Valjda nismo. On nije dolazio u sobu? Jeste. Pa gdje si bila? Ušla sam u orman. U orman si se sakrila? Da. Trebao sam ja da se sakrijem u orman. Pa što nisi razmišljao? Pa nisam. Piši, evo, ključ. Ne mogu da pazim. Zapeću za nešto. Pa, igra. Čekaj. Aj, oj. Pišu. Ljudi, bukvalno smo preživjeli. To bi bilo to za ovaj klip. Bacite like, bacite subscribe. Ako vam se svidio klip i ako dođemo do 7000 lajkova, dolazimo ovdje na 24 sata. Gledamo se u narodnom klipu. Ćao!